Ej, dobrodošli vas dvoje. Bolje što naši. Jeste dobri? Jeste? Jesmo. Pošto i ne bi bili. Vi ko ovaj Aleksa Abramović samo nižete pune hale. Yes. I to sve trojke. Jeste. Izgleda da je tako. E, ovaj, dajte da nekako prepričamo gledocima tu magiju predstave. A, kako sam se nadala, dobro se nisam, gledaj. Da su tražili ono lupom žensku osobu koja će nekako, koji će... gledalci više da imaju poverenja, pre svega gledateljke, ne bi je našli. Ti nekako si im potonuta. Da iskritikuješ, da opišeš. Ali nije to slučajno. Mislim, sve je to vrlo namerno, zato što je taj tekst Dušan Janković i napisao po mojoj ideji. Stvarno? Pa da. To sam ja sve sebi smislila, a ništa ne bih mogla to da ispunim, da Miša nije verovao i da u stvari nije poklekao. On je u isto vreme i poklekao i verovao. To je dosta neobična kombinacija. Miša, opiši nam tu situaciju, verovati i pokleknuti. Ja sam skoro baš bio na terapiji. Baš sam razgovarao o tome. Neću da kažem koje sam savete dobio, ali da, bilo je dosta ovako uzbudljivo raditi, izazovno i kao što... svi znaju, ovo je meni prvi takav angažman, da tako kažemo. Ne moraš odmah da se pravdaš. Ne, uopšte se ne pravdam. Evo ja malo pregledaj ovako. Ona peva i ja ovako radim, pa ovako. Ja kažem, sledeći posao dirigent. Da, zašto da ne? Pa ne, tako sam i ja razmišljao. Zaista uopšte se ne pravdam, nego sam iz tako neke pošalica naših međusobnih je došao do toga da ja to produciram i režiram. I zaista je bilo izazovno i moram da kažem da posle ovog turbnog i teškog procesa kroz koji smo prolazili, zaista smo uradili jednu fenomenalnu stvar i to pokazuju... Pre svega smo se dobro zabavljali. Pre svega, da. Prekinula sam te reditelje, nikad glumica ne sme da prekine reditelje. Ali pošto smo ovde sad... Pa pošto se boli ovo, ti ćeš nastaviti da me prekine. Samo da, sad gledaj da vam kažem nešto. Proces je bio vrlo... sugestivan, vrlo ste se nekako energetski ispreplitali. Nataša sedi ovako, a Miša sedi ovako. Da, šta nam to govori? Ne znam, da li meni objasnite? Ja mogu da objasnim. Najvažnije je da ne sedimo ovako. Jer ovako to je znači štit. Stavljaš štit, ne dozvoljavaš da ti energija prođe. Ovo već može da ti prođe. Ja vas molim, Nataša, da ponovo artikulišite ovaj deo. Znači ovako stavljate štit, ne dozvoljate da energija prođe. To je štit. Tu nema prolaska. Ja sam razmišljao ovako da sednem da mi se ne vidi stomak. Miša Zagičević bio juče tu i tako sedu i apsolutno nije problem. Eto vidiš, pa da. Može sve kod nas. Ja stomak nemam, tako da ja mogu bez jastuka. E, divna predstava u smislu za lepo je da se dođe, da se sedne, da se nasmeje, pogleda, razmisli i negde sabereš i svoje neke puteve. Kako bi opisala tvoju devojku, tvoju ženu. Da, Darinka. Darinka je jedna sasvim obična žena. Jedno nežno ime, Darinka. Da, ona daruje. Ona je ta koja daruje. Dobro. I zašto je bitno da budemo ti koji dajemo i šta ćemo to na kraju dobiti ako konstantno dajemo? Ona je toliko pokušala da da na sve moguće varijante i da se menja. A to je svaka od žena u životu. Mislim... svaka osoba, nebitno je uopšte čovjek. Nebitno je dalje muškarac ili žena, to je sasvim nevažno. Zato što svi mi imamo potrebu da budemo voljeni, da budemo u ljubavi, a onda smo spremni da ulazimo u neke odnose koji nisu baš dobri za nas. I menjajući sebe u potpunosti, da postajemo neko ko nismo. Jer tako treba. Ne, tako ne treba. Ne, jel to tako treba? Ja te pitam, jel ti tako okruženje nametne? Tako treba. Da, da, da. Sad treba se udaš, sad treba rodiš dete, sad treba spremiš ručak mužu, sad treba da budeš da svu porodicu onako organizuješ. Nameste se neke pravile, neki stereotipi u koji moramo svi da uplivamo i to je potpuno, mislim, suludo i bespotrebno. I imamo nekako snage da sebe toliko promenimo, prilagodimo, da pristanemo na ono što nikada ne bismo pristali, da nema tog uticaja. Mnogo je važno da budeš u ljubavi sa nekim, mnogo je važno da imaš partnera, mnogo je važno. U stvari nije uopšte važno. I kad shvatiš da nije važno, da je najvažnije da voliš sebe, onda dođeš do toga da je tu i partner i da je ljubav tu. Moramo sebe staviti na prvo mesto i sebe zavoliti i sebi oprostiti. I kad zavoliš sebe, onda ti se ta ljubav stvori sama od sebe, jer zračiš, jer imaš nešto
sam si sa sobom dobar i onda sve dolazi. Sam si sa sobom, ok, nađeš tu kućicu. Malo pre sam priča. E, ovaj, nekako si postala prepoznatljiva po tome, a onda ću sada dođem na taj proces koji si ti imao, po tome što brzo rešavaš ovaj probleme, barem se tako čini na društvenim mrežama. I zdravstvene, i emotivne, i pitanje dijeta, i sve, sve to preko kolena, reši se brzo, svi srećni, svi zadovoljni. Nemam, ja generalno nemam problema. Zato što ovaj, ne dozvoljavam da oni budu tu, ja to odmah rešim. Mm. E sad, ima stvari koje mene muče, uznemiravaju, zbog kojeg se ja ne osjećam dobro. Ali jednostavno, mislim, ja nekako shvatam da sam ja negdje iz nekog prošlog vremena, kad nije bio trend. Ja mislim da ljudi, posni ljudi, su izmislili posan način i trend življenja. Sviđa mi se posan. Pa da, to su ljudi ispošćeni koji jedu zrnevlje, koji se trude da žive zdravo. Oni isto tako su posni i u emocijama i u odnosima i u svemu. Ja sam negde taj masan tip, mrsan da ne kažem. Znači ja volim sve što je masno. Tako je. I kalorično, od masnih baseva do... Da ne idemo sad dalje. I mislim da je to važno u životu. Kad si tako zamašćen, da onda tu lakše klizi. Eto, to bih rekla. I onda nema... Lepo si mi to saopšte. Nego čekaj da te pitam nešto. Vrlo je jednostavno, znaš. Ne, onda sve klizi i ti šibaš. Ideš dalje i sve je jednostavno. Eto, čekaj, to je evo da te pitam u poverenju. Koji mu Miša dođe tip? To ću ti reći kad ugasi se kamere. On se predstavlja kao posan, a uopšte nije. A ja nije, da ti kažem. Eto. Mišo, samo za nekoga ko ne prati tvoj rad je čudno da si ti uopšte se prihvatio da malo tu da staviš svetlo gde treba, kažeš možda bi ovo moglo što se zove režije u pozorišnom životu. Ima tu i nekih filmova, kratkih, malo dužih, gde si ti to nešto već naznačio kako te to interesuje. Tako, koliko ti je teško? Pa obzirom da je ovo jako sugestivan tekst, ima si dva sugestivna glumca, koliko ti je bilo lako ili teško da ovo ovako posložiš? Pa meni je bilo teško iz, da li to treba otkrivati na televiziji ili ne, ali ovaj, iz moje lične nesigurnosti. Mm-hmm. Dakle, ja iz ovaj svoj posao koji već radim 30 godina, ovaj, nikad nisam, ne da nisam siguran, nego nikad nisam zadovoljen. A kad radim nešto novo sa 50 godina, neki potpuno novi posao, naravno da je moja nesigurnost i moje sumnje su bile velike. Mm-hmm. Koliko mi je bilo teško, bilo mi izuzetno zabavno. Mnogo toga sam naučio, mnoge greške koje sam napravio vidim, ali ovaj, je rad sa Natašom i Peđom zapravo doveo do toga da ta moja želja ne umine i čak da se, da kažem, rasplamsa. I ja već imam neke ideje da radim neke druge stvari. Znači, Nataša si ga pitala s tobom ili bez tebe? Ne, nisam, toga je Peđa pitao. ja nisam ovaj postavila to pitanje, jer to se podrazumeva. Da bi nastavio bez mene. Šalim se. Eto, vidiš kako ovo... mi je. Eto, vidiš kako mi je. Ja mislim da ti je bilo lako. Znaš, kao, ja sam imao pre neki dan neku reviju i onda je mnogo lakše kada ne razmišljaš o modelu kada uzmeš dobrog manekena. Dobrog manekena, yes. U smislu, ovo bile su i tri glumice koje su ponele muška modela, sljedeći put moraš i ti nešto da poneseš. Pa nemaš ti te veličine. Imam ja te veličine, veruj mi. Ovaj, za Peđu. Kako se hvali, kaže, imam ja te veličine. Slušaj, nego, ovaj, i, znaš, kad je dobra energija i kad neko zna da radi svoj posao, onda ti je nešto lakše. Ja sam rekao da Nataša ima poverenje ovaj, gledateljke, ako ništa drugo, onda barem da kažu sve što im smeta, sve to izlazi kroz njenu glumu i njena usta. Mene, lično, kao neko koje gleda ovu predstavu, ovo dosta podsjeća na moj omiljeni film Štefica Cvek u raljama života. Ona Štefa je tada imala kak je zgodan, kak je velik i kak je pametan. U ovoj tvojoj situaciji, koji su tipovi? Pa i stvarno ima i taj kak je zgodan, kak je velik i kak je pametan, s tim što taj pametan na kraju ispadne glup. Mm-hmm. I... ima ovaj, kak je bogat. Ja mislim samo da je to u razlika u ovom vremenskom periodu koji nas deli od momenta kada se snimao taj film do danas. Mm-hmm. I tada je to negde bilo važno, ali o tome se nije govorilo. E, ili danas, nije bilo prioritetno? Nije bio prioritet, danas je to prioritet, tako da imamo i taj slučaj da se žena zalepe za tog moćnog muškarca koji u stvari svoju moć samo može da izbroji nulama na bankovnom računu. U stvari, kada bi to nestalo, kada bi nestala neka struja ili neki sistem gde je taj novac, kada bi novac nestao, on bi bio potpuno bespomoćan i ne bi umeo uopšte da se snađe ni u jednoj životnoj situaciji. Tako da i njega na kraju
provali Darinka i odbaci ga, a taj koji osvoji Darinkino srce, to sad ne mogu da kažem. Nemoj, nemoj to da kažeš. Samo još jedno da kažeš za neke devojke koje sa Darinka duguje i zbog toga kreće u potragu, baš na taj način duguje to nešto što je svoje majici obećala. Pa da, majka je obećala, majka joj je ostavila u stvari u amanet i stalno je učila to da je u životu za svaku ženu najvažnije da se dobro uda. I to toliko zvuči ofucano, pogotovo u današnje vreme to ne sme da se kaže, ali bože moj, ja nikad ne razmišljam šta sme, šta ne sme. Malo je prevelika presija toga da žena ne treba da se uda, da papir nije važan, da smo mi slobodni, sve je to super, ja to sve podržavam. Naravno da je u redu da žena bude samostalna svoja i sve je to okej, ali ipak mislim da je super lepo isto tako da ne treba da osuđujemo ove žene koje su odlučile da se udaju, imaju porodicu i budu domaćice, nego da ih isto proglasimo velikim caricama kao i ove što nose velike štikle i neke akcentašne i čitaju neke kolonice i brojeve. Mislim da je to podjednako važno. Tako da super mi je to što ima ta ideja u predstavi da je ona kao ljuta na svoju majku koja je to ostavila u amanet i nekako razočarana, zar je to najvažnije za svaku ženu da se za nekog uda i da je taj neko zarobi u kuhinji i onda otkrije u stvari koje su čari tog ropstva i da li je to uopšte ropstvo. Tako da to mi se dopada, zato što je danas taj trend eto malo pomeren, pa ja sam više, što bi se reklo, tradicionalista. Da, nismo ništa manje očekivali nego da ono, sad ja moram sad stvarno zvanično, pošto mi je on drugi, ja ga stalno pričam s njim privatno ovako, a ovo je sad profesionalno jedan nivo koji ima, nisam manje očekivao tebe nego da to bude dobro stilizovano, ako već tu imaš tog nekog upliva jer si došao iz tog sveta, ali sa druge strane ima tih nekih alatke koje si iskoristio i kada je majka u pitanju i kada je naravučenije u pitanju i kada je svetlo i neki drugi elementi pozorišni koje si uključio u svoj rad. Tako da nije da ništa. Pa to je jedan veliki kompliment, baš ti hvala. Ti kao što znaš, pošto se znamo privatno, često idemo i u pozorište zajedno i znaš da sam ja veliki ljubitelj pozorišta, tako da iako ja za sebe ne volim da kažem ja sam reditelj, pogotovo što mislim, em što nisam završio pozorišnu režiju, em što imam puno prijatelja koji mu potrebno rade. Vremena, tek ti je 61. Tako je. Ali zaista mi se ceo proces dopada i kažem, puno sam, kao što sam rekao, puno grešaka sam svojih uvideo i znam šta treba da promenim, imam tu želju da to ponovo radim, tako da se nadam da ću imati prilike da te, što ja mislim da su greške, ispravim i da se tebi možda i sledeća predstava još više dopadne. Da, ja gledaj, ja kod Ivane Vujić bio statista sa zadatkom bez jedne rečenice, mogu, ja i tad sam bio zlatni Srbin, sad mogu da budem i bronzani. Preporučuješ. Daj samo da pričamo o toj takvoj sad sve popularnije, toj popadiji. Šta će se desiti, kad će se desiti, od će se desiti? Sad idu reprize prve sezone. Onoliko smo ih odgledali. Ja mislim da smo ih gledali ko Andriju i Anđelku. I molim, agitujem na ove da ubrzaju. Ne, super, nego čini se, na primjer, da je Andrija najzaposleniji glumac, a on u posljednje vreme skoro da nije čovjek snimio seriju. Dosta se reprizira. Dosta se reprizira, zato što je to isplativo. Isplativo i popularno. To govori o popularnosti serija. Ali generalno, ima genijalna stvar. Dajte novu sezonu. Nova sezona počinje vrlo brzo, verovo ili ne, za dve nedelje otprilike. Počinje druga sezona, pa nakon nje treća sezona. Mi smo snimili 30 novih epizoda. Naravno, sve je funkcionisalo kako je funkcionisalo i u prvoj sezoni. Ja sam apsolutno oduševljena i srećna. Mene je negde život počastio u posljednje 2-3 godine da sretnem dva čoveka. Jedan je Miša, drugi je Marko Lekić, koji će... Pa ja? Tebe je srela ranije. Tebe sam srela ranije. Miša je promenio moj pozorišni... Da smo se ranije. Moj pozorišni život. Marko je promenio moj život u igranoj strukturi. A ja ću u razigranoj. Ti možeš na televiziji. Evo nešto ćemo se dogovoriti. To što se dogodilo u... Šta sam ja od Marka Lekića, Zorana Lisica i Slobodanke Radnu, koja je rediteljka, i Zoki i Lala kreatori, kako su oni napravili da se moj lik razvije od jedne, to je stvarno poklon za jednog glumca. Ja sam od jedne žene narikače koja apsolutno nema teksta u prvoj sezoni, možda po neku rečenicu, ima samo neke jako interesantne i duhovite reakcije, to je tako publika rekla, iskreirali jedan lik koji odlazi u apsolutno ludilo. Ja pobeđujem na jednom pevačkom takmičenju i postajem zvezda. E sad, u kom smeru i kako i dokle ide to moje...
uzvezdenje u nebo, to će gledalci vidjeti. To stvarno ne mogu da pričam, ali mislim da su se likovi toliko lepo razvili u ovoj drugoj i trećoj sezoni i odnosi i nekako smo ulaganili. Dosta je brži tempo serije kada je gledate, a mi smo dosta temeljnije na tome radili. Tako da je sve ono što je zapravo komično i sve ono što je smešno mnogo će više doći do izražaja u ove dve nove sezone nego u ovoj prvoj. Znaju i oni šta im je činiti ako su pravi profesionalci. Mogu da dodam samo nešto sada? Ne. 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 Ja hoću samo da kažem da jedva čekam da pogledam tu novu sezonu gde Nataša ima značajnu ulogu, da kažem. Jeste, pa može tako da se kaže, zašto da ne. I naročito kad sam upoznao, inače sam upoznao Peđu i Natašu ovde, na vašoj televiziji, u jednoj njihovoj dame. Sve dobre stvari se dešavaju ovde. Upravo tako. Mislim, dobro, to je bilo kod njihovoj misli. Ali nema veze, ista kuća. Nema veze, to je sve ista kuća. I naša saradnja je krenula tako što, mislim, mi živimo u jednom svetu, naročito u taj glumačko-pozorišni svet, postoje mnoge velike predrasude i postoje tako neki kao klanovi. I ja sam često neke ljude određujem kao ja, ovi, znaš, ovog sam video negde u nekoj groznoj seriji, on to grozan je, grozan je, grozan je. I ja sam nekako smatrao da i Nataša i Peđa nemaju zasluženo mesto u odnosu na svoj talenat. Ova moja predstava nije neka Medeja za bitav i tako dalje, gde oni su mogli ne znam šta da pokažu, ali... Nemoj ti uopšte da se pravdaš sad. Ali ne, ne, ali hoću da kažem da je, zato čekam, jedva čekam Popadiju i zato čekam neki naš sledeći projekat gde će svako naći neko fino i zasluženo mesto, tako da kažem. E, ali smijem samo da uradim i ja nešto što se stvarno nikada... Ne, Vala! Molim, ovo se stvarno, ovo niko od glumaca u životu ne bi uradio. Idi malo tamo do Miša, da ja sedem tu pored tebe. Ovo stvarno niko ne bi uradio, ali da ti kažem, mi smo gledali sinoć predstavu koja se zove Dečije povrede, koju je režirao Ivan Vuković, koja se igra na maloj sceni Narodnog pozorišta Sloboda Mićalović i Vuk Kostić. To je nešto neverovatno. Znači, stvarno hoću da ljudi dolaze na našu predstavu da se zabave i da im život bude lep i tralala, a ovde dođu da se isplaču, operu svoju dušu, dožive katarzu i idu kući. Znači, genijalna predstava. Evo, to se stvarno ne radi. Ja bih stvarno preporučila. Da, imam ja još dve da preporučim. Ne, ne, ovu sam. Znaš li da pevaš? Kako ne, razvoj, pa ne, sam Boško 8 puta sam polagala pevaj. Hoćeš nešto da otpevamo zajedno? Ne, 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 nego ja za sledeći put oću, vala da otpevamo ti ja, ima da odemo na Beosolje. A ja? Ne, ti ne. Ti možeš da nas slikati za plakat. Dosta ti je da budeš reditelj. Dosta ti je da budeš. I gledaj, moramo završiti emisiju, imamo večeras i neki rođendan i svašta nešto ima da se deša. Srećan rođendan. Kućica u Zvezdara teatru, to sam posljednji put gledao, ono što mi je bilo dobro, Lutka sa kreveta broj 21 u Narodnom pozorištu. I kada sam pitao da li znaš da pevaš Žene na ivici nervnog sloma. Pozdrav za mog kolegu Žarka Stepanova s kojim igram predstavu u Zvogom Stepanov. Popović i tako dalje, Marković. E, toliko smo namerili za danas, hvala vam puno, ja došao malo da se ogrebemo te energije. Dođi malo, lezi, lezi. Ej, šta pevamo za kraj? Kako? Wellness. Ne wellness, Bosko, kako wellness? Ne, čuje baba se, šali se. Pored wellness, idi fitness. Wellness za kraj, ljudi, vidimo se u ponedeljak, toliko smo ovaj danas. Bio nam Aleks Avramović, imali intervju veliki, smo im tako ubacivali trojke. Odlično, odlično. Valeri za kraj, vidimo se u ponedeljak i vi za kraj. Lepi ste bi. Hvala ti. Hvala ti. To je važno na televiziji. Kaže se i ti si lep. O, Bože, Valeri, dajte. Well, sometimes I go out by myself and I'm looking across the water. Things, what you're doing, and in my head, and I paint a picture. Since I've come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, man?
change your hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, baby?